Pojavila se informacija da Dejan i Dalila nisu zvanično razvedeni i da će deliti njegovu prvu nagradu, a on sa njom njenu osvojenu nagradu, odnosno PIK kuću. Da li si se čula sa advokatima? Čula sam se advokaticom juče, nevezano za to. Ne planiram da pokrećem nikakve tužbe. Ako bude bila podnešena, odazvat ću se sudu. Ja sam mislila da je to završena priča, da tu nema šta, ono kad sam potpisala. Ne znam, što se mene tiče, ja sam razvedena, istakla je Dalila. Nećeš potraživati deo nagrade za sebe? Naravno da neću potraživati deo nagrade, niti mi treba bilo šta od njega. Isto tako, svoje ništa ne delim ni sa kim. Ja sam za sebe slobodna, rekla je Dalila.